Dobar dan, dobro nam došli u Život preko reda. Vaša i moja gošća danas, na, verujem, obostrano zadovoljstvo, predstavit će svoj lik i delo, iako je mnogi od vas znaju, što iz medija, što sa društvenih mreža, što iz širokog dijapazona aktivnosti kojima se bavi. Priča jako interesantna, nadasve poučna, mada mi se to poučna čini kao slaba reč, ali neka ova uvertira bude dovoljno snažan šlagvort za sve vas da narednih 50-ak minuta upravo ostanete uz Život preko reda, jer vaša i moja gošća tokom ovog druženja biće Ana Dornik. Ana, dobar dan i dobro mi došli u emisiju Život preko reda. Dobar dan i hvala na pozivu. Za one koji možda ne znaju, Ana Dornik je NLP master, autor jedne jako lepe i poučne knjige, ali i predsjednica udruženja Žena uz ženu. O svemu tome ćemo pričati, i o knjizi Ti si ta, i o drugoj knjizi koja je u povoju, o jednom jako lepom i korisnom, dakle humanitarnom događaju u našem gradu koji se odigrao pre par dana, koji je izazvao veliku pažnju i kojim smo pokazali zapravo da možemo pružiti pomoć drugima, da smo humani i da zaista to i jeste neka garancija naše budućnosti. O svemu tome pričat će moja gošća, a ja ću sada na samom početku, kako bih vas motivisala, a sebe podsjetila, izvući neke od njenih mudrih citata koji motivišu, koji afirmišu život i sve privilegije života. Najveći zajam su očekivanja drugih. Svoju dijagnozu sam ocenila kao život, kao opomena, bolest kao ponuda. Fokus treba da bude u promeni i u činjenju. Snaga je u vama. To nije operacija koja će vam promeniti život, jer se lepota nalazi u svakoj od vas. Ja sam samo izvršni organ koji pomaže da se na kraju bolje osjećate. Izjavila je jedna doktorka prilikom jednog događaja sličnog ovom našem u Nišu. Dakle, provukla sam kroz ovaj šlagvort i mišljenja i motivacione poruke i drugih aktera, jer moja gošća ima zaista brojnu ekipu sa kojom obilazi gradove, sa kojom podiže svest žena najpre, ne samo bolesnih. Ostanite sa nama. Ana, ne znamo dakle da krenem. Toliko sam srećna i zadovoljna zbog ovog našeg najpre poznanstva, a onda i druženja u ovoj emisiji, da evo želim da ukoliko ima onih koji ne znaju o vašoj sudbini, da kažemo da je zapravo bolest bila pokretač cijela ove priče. Jeste, bolest je zaista, kao što ste i rekli u uvodnom delu, meni bila prilika da se konačno vratim sebi. Ja to često ističem i u razgovoru sa tim ženama sa kojima se susrećem i sa kojima radim i kojima pružam podršku, zaista dolazim do jednog jedinstvenog zaključka da svaka ta žena konačno je dobila priliku da se vrati sebi i da ovaj poklonjen život, to su, citiram njihove reči, poklonjen život iz početka živi po sobstvenoj nekako meri, po nekim sobstvenim vrednostima. I evo, ako je moje i vaše poznanstvo bilo, će pokrenuti nadalje mnoge žene u ovom razgovoru, neka bude da od toga krenemo i da su se energije srele i upravo tako sve što radim, gledam da nekako se prvo moja duša sretne sa tim ženama, jer one su sve željne, ja sam i to nekim gostovanjima rekla, željne da se poistovete sa životnom pričom, se poistovete sa slabošću, se poistovete sa ranjivošću, da im bude u redu da više ne moraju i da kažu ne mogu više i da budu u redu sa time. Tako da, to su te tribine koje se održavaju širom Srbije i regiona, gde podsjećam na to da je u redu da kažemo ne mogu i ne moram i da ne maltretiramo sebe zbog toga i da je dovoljno što postojimo kao takve, jer sve što je danas
posledica je ljubavi koju smo umeli sebi da pružimo onoliko koliko smo umeli sebi da pružimo. A sve što je iz ljubavi učinjeno, dobro je. Ali ono što je jako značajno i mislim da je to zapravo ključan moment koji je okidač, a vrlo često, odnosno najčešće ga nismo ni svesne, šta prouzrokuje u našem organizmu, a to je upravo ta nemoć u ulozi žrtve. Možda ne treba da generalizujem, ali znam iz struke i nauke da su upravo strahovi najveća pošast svih vremena, ne samo ovog današnjeg i savremene civilizacije, jer bez obzira na njen razvoj, strahovi ostaju u našoj bazi, u našoj suštini, u našem detinjstvu, gde pohranjuju mnoga blokirajuća uverenja koja se kasnije, ukoliko se sa njima ne izborimo, uslovno rečeno, na pravi način, manifestuju kroz dijagnozu. I bit ću slobodna da kažem da u kliničkoj praksi neki od rezultata svetskih istraživanja pokazuju, a moje skromno kliničko iskustvo takođe, da kada je reč o raku dojke, da su to žene koje iz nekog razloga ili na neki način ne umeju da kažu ne. Što generalno, pre svega osobama sa kojima imaju afektivnu vezanost, to ne mora da budu samo ljubavni partneri, supruzi, to mogu biti deca, to može biti neko ko je ili autoritet, gde postoje emocija takođe. Šta kaže vaša praksa i vaše iskustvo? Ne kroz medicinske nalaze i iskustvene u tom delu, već kroz to šta menjamo i šta treba da osvestimo da ne dočekamo dijagnozu. Da, pa evo, možemo da osvestimo za početak da zavolimo sebe. To su neke inicijali, ove intuitivno sebe nosimo u ovu košulju. Dakle, to je prva neka kolekcija, a svakog dana čini mi se da i verujem u to da jeste neka nova lekcija od bolesti pa do danas, da osvestimo to da je u redu da kažemo ne, ali da je mnogo važniji način na koji ćemo to reći, jer nikome nije u interesu da neko bude povređen, ali pre svega treba da se vodimo komotnošću unutar nas. To je nekako nešto što sam ja kroz, evo, kao što ste rekli, iskustveno kroz bolest razumela, da sa svakom odlukom koju donesem budem ja komotna u njoj. Da li je to nešto što, mislim, postoje odluke koje, naravno da i dalje nešto ja moram. Jer ja često sad govorim, ja ne postojim više iz moranja. Žena više, posle raka dojke, ne postoji više iz moranja. Ona postoji iz konačne ljubavi prema sebi, zaista. I sad, ali i mi smo i majke, i radnice, i supruge, i tako dalje. I postoji ta nekako lista koju moramo na kraju dana da ispunimo i to je u redu, ali da budemo sa time komotni i da prosto se ne opiremo tome. To je nešto što je nama, odlučili smo se na bilo koji korak na koji moramo i to je suština, da se ne opiremo, već da razumemo da sve što se dešava u životu treba da nekako prilagodimo sebi, svako životno iskustvo, svaku odluku koju smo doneli, preuzimamo odgovornost za nju i danas postojimo kao takvi jer smo to sledili. Da, i ono što je takođe čest pratilac u životu jeste i to mešanje vlastitih i tuđih odgovornosti, pa onda često preuzimamo i zaloge koji nam ne pripadaju suštinski, pa su onda tu i očekivanja, hoću da o svemu tome posebno govorimo. To sa odgovornostima je jako bitna tema i hvala vam što ste mi dali šlagvort upravo za jedan deo kome ćemo se posvetiti sada. Preuzimanje tuđih odgovornosti, recimo muške osobe u porodici koja ne obavlja svoje obaveze, dužnosti, ne mora da bude to supružnik, to mogu da budu i roditelji, to mogu da budu deca koja takođe ne preuzimaju svoje odgovornosti i činjenja itd., ali je žena često ta koja od svega pokupi pomalo, pa se onda prevaziđu lični kapaciteti, potencijali i opet, eto, dijagnoze. Pa jeste, da nekako smo mi učeni smo tako da što više nekako obaveza da trpamo sebi na leđe, to smo vredniji nekom drugom. I onda živimo u zabludi, u tapšanja sopstvenim ramenima, dobra si, dobijamo potvrdu, lažnu potvrdu da smo suštinski dobre, u stvari mi smo stalno dobre nekome. I kada se desi život, onda se pitamo gde mi je prošao život i gde sam to pogrešila. To je zaista jedna bolest savremenog društva.
i ta očekivanja, kao što sam rekla, koje su najskuplji zajam i ta podrazumevanje za mene zaista jedna pošast savremenog društva gde mi počnemo iz odobravanja okoline da podrazumevamo na kraju sve što jesmo mi same i zaboravljamo na to ko zapravo, ko jesmo, koliko možemo. Na kraju podrazumevamo i doprinos sebi i doprinos toj našoj zajednici, suprugu, sestri, društvu uopšte. A u stvari, toliko je bilo potrebno i truda i napora iskuvati taj ručak i, ne znam, biti dobra majka i juriti s posla, a sve smo to podrazumevale. Upravo. I ta podrazumevanja često budu najskuplja. Da, da, da. U nedostatku zahvalnosti ljudi oko nas. Zaboravimo. Ja kažem, mi kroz vreme postajemo, ja volim to da nazovem sunđer fazom. Mi toliko kroz vreme zaboravljamo ko smo i sakupljamo tuđa neke vrednosti i neka njihova očekivanja. Na kraju mi zaboravimo ko smo, šta nosimo sa sobom i počnemo da živimo život po nekim tuđim aršinima. Da, kriterijumima i merijima. Jeste, jer smo zaboravile da sve to ne moramo. Mi suštinski sve što smo radile nismo morale. I to nas dočeka kad nas život zaplete. I onda shvatimo da zapravo ništa od toga ne moramo, da život nije stao. Mi smo dobile dijagnozu i sve to gde smo zapravo mislili da je bilo do nas i da funkcioniše samo zbog nas, shvatili smo da je nastavilo da funkcioniše, da se klupko odmotava. Sve je nastavilo da funkcioniše, samo mi više nikada nismo bile te iste žene. Samo smo mi dobile dijagnozu. I sad ta žena koja dobije dijagnozu može tu takvu iskustvu životnu da uzme kao oberučke, da prihvati kao jednu priliku, jer mudri će svako iskustvo prihvatiti kao priliku, hrabri kao izazov, a oni koji se stalno žive u strahu će to shvatati kao problem. I prosto, to je ono što razlikuje od pojedinca do pojedinca. Načine koje ćemo mi da reagujemo na određene okolnosti. Načine koje ćemo odreagovati na okolnosti. Virginija Satir, koja je začetnica porodične terapije, će sama reći da život nije često ono što bi trebalo da bude. Ono je što jeste. Sposobnost, veština da se odreaguje na okolnosti je ono što čini razliku. Između ovih koji se plaše, ovih koji su hrabri i ovih koji su mudri. I upravo ste jednom prilikom i izjavili nešto vrlo interesantno u vezi sa okolnostima, zapravo da čovek nije proizvod okolnosti, nego su okolnosti čovekov proizvod. To je tako istinito, da, možda teško prihvatljivo za ljude. Teško prihvatljivo jer opet se vraćamo na odgovornosti, jer zahteva da preuzmemo odgovornost i za to što smo određene okolnosti pripisali da je loša. Ne postoji loša okolnost, postoji samo okolnost koja nosi neku lekciju po nas. Ako smo iz nje izašli bez lekcije, onda mi ulazimo u krivicu, ulazimo u to da sad iz uloge žrtve krivimo svakoga, osim to da smo mi odreagovali na tu okolnost tako da nama ne služi, nego nas unazađuje. I to je upravo ono što sam nekako ja iz svog životnog iskustva poželjela da uradim. Ostala sam radoznala šta je to što treba da naučim iz iskustva kao što je rak dojke. Jer nemoguće da mi je Bog u ruke spustio nešto za što nemam kapaciteta da se izborim. Jer Bog nikad neće da nas ostavi bez prava na to da za nas odaberemo ono što ono mudrost koja nas može pokrenuti. Otud i vaša izjava, neću citirati, parafraziraću, da zapravo kada ste se razboleli, vi ste ozdravili. Jeste. Ja sam zaista ozdravila kad sam se razbolela, jer do tog momenta ja sam se navikavala na neku Anu. Ja sam se navikavala na tu Anu da udovoljim okolini drugima. Ja sam osjećala da mi se telo buni, ali pošto smo učeni da je tako, čuti tu, budi majka dobra, popegla i ne možeš odiš na posao dok ne skuvaš, dok ne opeglaš košulju svaku i tako dalje, onda vi nemate pravo da se bunite. Čuti tu, radi to, imaš siguran posao. Šta se desi? Šta je promena suštinska? Sve od bolesti do danas odluka je moje duše. Da li se moja duša u tome što radim osjeća komotno? Meni često kažu ljudi, Jovana, tebe ne može čovjek dohvati ni za glavu, ni za rep, ne zna se gde si, uspori malo. Kako? To što pričaš, ti to onda ne primenjaš na sebe. To je takva greška u percepciji. Zašto? Zato što imati mir ne znači usporiti.
mir možemo da nosimo sa sobom, čak i ako idemo 600 na sat. To je samo, to je karakter moj takav, ja se to osjećam srećno i komotno, ali ja umem da čujem i dalje glas svoje duše. Ja prikočim onda kada mi duša kaže, stani, ovo više nije po mojoj meri. Pa možda bude i 600 na sat. Mislim, ko kaže, dakle, ja volim da napravim paralelu između zeca i kornjače. Dajte mi čvrste dokaze da kornjača ima mir dok ide polako, a da zec koji trči tako brzo nema svoj mir. Mislim, prosto ću da kažem, to nije merilo mira. Mir je kada umemo da čujemo unutar sebe svoj glas. Kad smo povezani sa sobom, kad smo povezani sa Bogom, kad smo prepušteni procesu, kad verujemo procesu, kad verujemo da i kad se neke loše okolnosti dešavaju, dešavaju se za naše najveće dobro. To je vrlo često takođe problematična teza. Od one koju ste malo čas pomenuli da se sve dešava sa razlogom i da zapravo postoje signali koje ne vidimo ili ne želimo da vidimo ili vidimo ali ne prihvatamo i da onda tako dođe do dijagnoze ili generalno loših dešavanja, negativnih dešavanja u životu koje su samo opomena da nešto nismo radili kako treba, da nismo slušali svoju intuiciju, te znake konstatovali i tako dalje i tako dalje. A da postoji uvertira u svaku bolest i da postoji uvertira u svako negativno dešavanje, mogu zaista decidirano da tvrdim. Samo je pitanje i širine svesti i možda intuitivnosti, koliko neko može da spozna, da prepozna, koliko neko ima dara i želje da vidi ono što se sugeriše. Ali na kraju ceh je isti za sve, i za one koji veruju i za one koji ne veruju. I šta dalje? Trenutak dobijanja dijagnoze je nešto što ni meni nije strano, ali znam da mnogo gledalaca upravo sa sličnim iskustvima i gleda ovu emisiju, jer ideja jeste ta. Na koji način raskreirati ono što nije dobro u našim životima, a na koji način možemo stvarati neko novo ja, transformaciji ja, kao što i glasi naziv vaših događaja u Nišu, u Srbiji, i buđenje. Da. Trenutak suočavanja sa dijagnozom jeste jako važan trenutak koji može da se prenebregne u trenucima i početnim fazama kada se bolest negira, ali kasnije to suočavanje je naša neminovnost. Drugi mogu pomoći u tome, mogu nam i odmoći, opet je glavna uloga naša. Vaše suočavanje, kako je izgledalo, kako je izgledalo nadvladavanje tog stresa i dijagnoze i vaš put kome sada svedočimo kroz transformaciju svih nas? Jeste, da. Pa suočavanje sa ovakvim jednim životnim iskustvom zaista... Nikada niste spremni za takvo iskustvo u životu, niti vas iko uči sad, ti kad se desi to u životu, iskustvo tako i tako odreaguje. Nigde nije bilo tog priručnika, tako ne učimo to u školama. Ili često zabluda da se to dešava nekom drugom. Jeste, da, to se i susrećem baš često i vi i ja u svom radu. I dan danas, makoliko želela da verujem da smo sad svi okrenuti toj prevenciji, avernesu, imamo dalje tih situacija, ali dobro. Hoću da kažem da dakle, suočavanje sa ovom bolešću bilo jako teško. Mislim, prosto, vi se pitate stalno zašto se ta bolest desila meni. I onda postajete umorni od toga što nemate odgovor. Da ste pali psihički? Kako nisam? Ja sam morala da padnem da bi ja danas iz tog bola spoznala tu snagu podizanja, svog uzdizanja. Vi morate, logično je da padnete da bi znali kako je dole, da bi znali šta je suštinski vas dovelo do tog dna, ako to depresija usled bolesti, ako to povlačenje u sebe, vi ste mogli postati umorni od toga da se tako osjećate da bi prekinuli taj jedan fraktalni obrazac ponašanja. E, to je ono što sam ja uradila. Ja sam postajala loša od toga što sam sebe posmatrala
kao onkološkog pacijenta. Ja sam jutrima ustajala, o Bože, gledajući sebe bez kose i bez 10 dojke, kinjući sebe, zašto meni, kako meni, vidi na što ličim, hoću li biti voljena, kome ću biti lepa, i tako dalje, i tako dalje. I onda shvatim, kroz vreme, da ja postajem umorna od načina koju sebe doživljavam. Ne od dijagnoze kao dijagnoze. Ona je negde stajala u dve reči na papiru, moja dijagnoza. Način na koji sam o sebi razmišljala, mene je umaralo. Ono momente kad sam rekla sebi, dosta je bilo. Dosta je bilo. Počela se menja moj fokus, mene, kao onkološkog pacijenta, na mene kao zdravu osobu. I kada govorimo o mindsetu i važnosti kontrole emocija u ovoj bolesti, onda shvatimo da je zapravo, toliko smo moćni kao biće, pomenuli smo i Joe Dispenza se izlečio tako, i on je stavio fokus na emocije koje njega vraćaju u bolest i shvatio je da on grli tu svoju dijagnozu obe ručke. Kad je rekao, ok, mene ovo neće izlečiti, šta je to što mogu da uradim da se ja izlečim? Pa isto misli. Znači, ja sam samo obratila pažnju na tok svojih misli, na pitanja kojima se sebi obraćam. Umesto zašto? Ja sam sećam, bila sam na prvoj terapiji i čekala sam da me prozovu. Zašto meni i zašto meni? I duša mi bila u nosu. I za mnom sam bila ljuta. Pazite, vi sad više niste ni u životnom kolapsu, nego ste još ti ljuti na sebe. Malo li je sad i ljuti na sebe, što nemate odgovor zašto se baš vama dešava. I onda sam ja tako svesna, ali morate biti, lepo ste rekli, budni, da biste ipak počeli da komunicirate malo sa sobom. Mene bolest nije dočekala potpuno nespremnu. Ja sam se dosta bavila nekako i psihologijom svojom i svojom nutrinom i pre toga. I nije me dočekala nespremno, ali umesto da odgovorim sebi na pitanje zašto, i dobila bi niz nekih interpretacija, ja sam odložila odgovor na to pitanje. I samo sam dozvolila da me bolest odnese tamo gde treba da budem. I dovela me danas, evo, 3 godine kasnije, ovde. I sada se vraćamo baš u ovom momentu na one lekcije, jer lekcije su ključne ukoliko ih tako doživljavamo. Ako propustimo taj deo priče, bila to dijagnoza ili nešto drugo što nam ne prija u životu, pa ne izvučemo pouku ili uzročno-posledičnu vezanost ili povezanost sa našim prethodnim ponašanjem, sa posledicom koja jeste, onda se takve iskustva vraćaju u naš život i jednostavno lekciju budemo primorani da savladamo. Naravno da je to pravilnost koju, nažalost, ne zna ili ne uočava veliki broj ljudi ili većina, mada mislim da se situacija tokom poslednje decenije drastično menja u pogledu širine svesti, u pogledu tog buđenja, i hoću da i to prokomentarišete. Ipak ste žena od iskustva, ne samo u ovom delu ličnog, već iskustva sa ljudima. Pomenula sam na početku i citirala jednu doktorku sa vašeg događaja. Imate ekipu i u Nišu, evo da pomenemo doktora Darka Cvetkovića, mog velikog prijatelja, i on je gostovao u ovoj emisiji par puta i zaista mi pomaže u afirmaciji tih nekih mentalnih i psiholoških vrednosti, afirmaciji pozitivnih stilova života itd. itd. Ali vaša iskustva, što kroz interakciju sa ljudima, što kroz interakciju sa stručnjacima, koji su često deo vaše ekipe. Ja isto želim da pozdravim Darka, jer on je i moj coach i, što vi kažete, neizmjerno mi pomaže u mom ličnom rastu, jer zaista smatram da ako želite da se bavite osnaživanjem populacije, da morate zaista da pogledate u sebe i da radite na sebi. Tako da, moje iskustva su takva da su, zaista nailazim na predivne komentare, recimo u Banja Luci kad sam bila, komentari budućih onkologa su bili: ovo je super što sam čula, ovo je super tribina, jer sam čula iskustva jednog pacijenta i sad znam kako da se postavim prema pacijentima i kako da ih osnažujem na ispravan način. Jer mi dolazimo sad, pomenuli ste da nikada više nismo pričali o mentalnom osnaživanju i nikada više tih life coacheva i motivacijnih govornika nije bilo, i ja sam zaista srećena da je to tako, ali smo došli u situaciju da to ima neku sad svoju krajnost.
te toksične pozitivnosti. Ti moraš da budeš dobro, ti si jaka, ti ćeš to prebroditi. Ti samo napravi prvi korak, ostalo ćeš lako. Mislim, to kad kažemo pacijentu, to ume da bude vrlo frustrirajuće, ako govorimo o mom iskustvu s tim ženama. Jer šta znači napravi samo prvi korak, ostalo ćeš lako? Kako da napravim taj prvi korak? I zato i NLP učenje i zato neke brojne metodologije kojima se ja rukovodim su meni pomogle da pronađem strukturu u svojoj borbi i da takvu strukturu prenesem kroz moje motivacione tribine. I ponosna sam da stvarno žene i muškarci odu inspirisani i nadahnuti kako taj korak mogu da naprave. Nije stvarno suština samo reći budi pozitivan i kako misliš tako će ti se vratiti. Kako ja stvarno da mislim pozitivno ako sam loše? To je ovaj moment kad ja kažem prvo moramo da prihvatimo to što jesmo danas da bi znali šta treba da promenimo. Kao kad hoćemo da odvezemo kola na servis, da bismo znali kad otvorimo haubu šta hoćemo da promenimo, moramo znamo šta ne valja. A da bi znali šta ne valja, moramo da se suočimo sa time i da budemo u redu sa time. Da prihvatimo. Ja znam da je mene zbir nekih mojih odluka dovelo do moje dijagnoze, a to su bile moje odluke. I pogled u sebe najviše boli, to je istina, ali je neminovan da bismo nastavili dalje. Neophodan je da bismo nastavili dalje. E, dakle, prvi korak je, ok, hajde da umjesto šlupiramo tuđe dvorište i što tražimo šta kod drugoga ne valja, da pogledamo u sebi i da kažemo, ok, šta bi to ja kod sebe mogo da napravim da postanem bolji čovek? Da, i sad kad pogledate u retrovizor, ja verujem da ništa drugačije ne biste radili, bez obzira što su vaše odluke te na koje mislite takve koje su bile, moje su bile takve kakve jesu, ne bih se menjala ni sa kim. Evo, ja se ježim, zato što ja svaki dan, verovali vi ili ne, zahvalim na moju dijagnozi raka dojke, jer ja sam zaista takvo iskustvo podvela, ja sam se igrala sa tom dijagnozom. Ja sam, čini mi, apsolutno verujem da je meni data kao misija. Svako je od nas može biti data kao misija, samo je bitno kako smo pristupili i tom i bilo kom životnom iskustvu. Ja se svakog dana zahvalim, Bože, hvala ti na mom iskustvu sa rakom dojke, jer zamislite koliko ja ne bi bila ovo što jesam danas ispunjena i srećna u svojoj životnoj misiji. Ja bih bila i dalje u nekim svojim vrednostima i nekim svojim amovima koji su mene sputavali da budem sve ono što mogu. A interakcija sa drugim ženama, što ovako kroz vaše lično privatno iskustvo, što kroz događaje i tribine koje radite, ne znam da li ćete se složiti sa mnom da je sve više žena, ne samo iz te kategorije, već generalno sa bilo kojom problematikom, što zdravstvenom, što životnom, koje zaista žele da se otvore, žele da podele, kao vi i ja. Ja se ne libim u ovim emisijama, zavisno od strukture, zavisno od profila gosta, da govorim o nekim svojim iskustvima, jer to je ono što je autentično, to je ono što ostaje iza ove emisije i iza ovog brenda Život preko reda. Kad kažem brenda, ne mislim ni na šta komercijalno, već životno, jer su moje iskustva u toj interakciji sa gledaocima zaista fascinantna. Jer neke misli, neke ideje ostaju upotrebljive. A to je ono što nam treba. O raku dojke se možemo informisati. Doktorka Ana Cvetanović, koja je direktorka klinike za onkologiju u Nišu, je pre par meseci bila u ovoj emisiji i drugi lekari takođe iz Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu. I to je strana koju apsolutno poštujemo svi. I sami znate, bili ste u ulozi pacijenta. Ono što je medicina, ono što je rekla nauka, što je reč stručnjaka, je apsolutno zakon. Ovo je druga strana medalje koja može mnogo da pomogne. I ovde moram da ovo apostrofiram, da ne budemo pogrešno shvaćene. Jer zaista mnogo ima pokušaja da se neke ovakve teze iz oblasti pozitivne psihologije, na kraju krajeva iz life coachinga, na malo drugačiji način interpretiraju, što je sasvim u redu za one koji tako žele, ali za one koji žele da unapređuju
unaprede svoj kvalitet života, svoj zdravstveni status, nije loše da probaju i onu drugu stranu koju možemo mi da ponudimo. Ja sam naučni radnik, ali sam i neko ko može da govori o iskustvima sličnim vašem iskustvu. I zato mi je važno da budemo autentične i da zaista gledaocima ukažemo, da vi ukažete šta znači da je najveći zajam jesu očekivanja drugih. Uvek se vratim na to zato što nekako čini mi se vrlo je teško odupreti se zahtevima drugih. Kad su nam to bliske osobe, kad su to ljudi koje volimo, ti ustupci koje činimo, svesni istih, a onda opet nedovoljno snažni da se odupremo. Koja je tu još receptura koju možemo da podelimo? Da ne postoji univerzalna receptura. Ja mogu sve ono što vi kažete iz mog nekog iskustva, pa neko uzme ono što mu koristi. Ali htjela bih da se vratim upravo na ovo što ste rekli. Apsolutno poštujem granu medicine. Ja sam neko koji je sledio protokol svog lečenja i apsolutno zagovaram taj moment i ne mislim da jedno treba da kompenzuje drugo. Može samo da nadograđuje. Ali zaista se vodim time da da bi terapija delovala, mi treba da budemo najpre srećni. Jer to će iz psihologije i mnoge teze potvrditi šta to tačno znači. Ja mogu da odem na tu terapiju i da sebe dodatno uništavam, sebi dodatno otežavam svojim mislima, koje se posle kroz emocije naše odražavaju, naše emocije na naše ponašanje i tako na naš stav prema toj bolesti. Tako da mi možemo da odlučimo da sledimo protokol, a da uz to imamo prava na sreću i da nas ta bolest ne određuje. Vrlo je važno da naglasimo da nećemo mi umanjiti bolest kao bolest rak dojke, ali ćemo je umanjiti po nas same. Znači, nećemo je dozvoliti da nas sapliće, da nas obeleži. A šta znači da je najskuplji zajam upravo jesu očekivanja? Pa ja moram, zaista želim iz svog životnog iskustva da upravo kažem kako sam došla od tog momenta. Znate, vi kad dolazite, kad dobijete tu dijagnozu, svako od nas stavlja prvu ulogu žrtve. Ja, jadna ja. I svi treba sad meni da služe. Svet staje i svi staju jer sam ja dobila svoju dijagnozu. Pazite, nikome u mom okruženju nije bilo apsolutno prijatno što sam ja to dobila, tu dijagnozu. Ali kada onda shvatite da svako ima prava da ponese vaše iskustvo shodno svojim potencijalima i svojim kapacitetima, onda dozvolite tom odnosu da bude ono što može da bude. Moja bolest je pretila da naruši, recimo, moj odnos sa mojom sestrom, bliznakinjom. Ja sam očekivala od nje da ona sad preuzme moj bol i preuzme moju tugu i ponese na svojim leđima, a ja da, eto, da meni bude lakše. I kad prestanemo da od odnosa pravimo ono što ne mogu da budu i dozvolimo da budu ono što zapravo jesu, onda shvatamo koliko to sa lakoćom može da funkcioniše. Mi smo ti koji smo stub. Mi smo ovaj sto ovde gore. Mi smo nogare stola. Sve što je gore na stolu je sve ono što se dešava u našem životu mimo nas. Mi smo nogara našeg stola. I mi smo ti koji nosimo našu borbu i koji treba da budemo podrška kroz ovakvu životnu priču. Jedine očekivanja su tu. Ako treba da imamo očekivanja. Najbolje da ih nemam uopšte. Da. Idem da pobedim, kako ću, ne znam, ali znam da imam svoju svrhu, znam da imam svoje zašto. Moja borba sa rakom dojke bila je stvarno nečujni vapaj za smislom. To je onaj moment kad kažete, pa ja ne znam što ovo radim. Mislim, stvarno ne znam, ja sam radila na tom poslu, živela tako kako sam živela, ne znam što sam tako živela, što sam pristajala na to. Sada mi vi pitate što sam na to pristajala, ne bi znala. Jer nisam imala neku svoju, nisam videla smisla u tome, ali ipak sam tako živjela. Kada izgubimo smisla, mi postavimo nesrećni. A šta mi radimo? Mi tragamo za srećom, ne shvatajući da smo na pogrešnom putu. Sreća nije nigde izvan nas, tu je. A kada imamo smisla i razlog zašto to radimo i da je to nešto dobro za nas, mi postavimo automatski srećni. Tako da sve što čemu treba da težimo već je tu. Pustimo sestru, brata, prijateljicu da budu ono što mogu da budu. Neko manje, neko više. Nema mesta ni krivici, ni težnjama, ni očekivanjima.
zašto siliti neke odnose koji nemaju potencijala da budu bolji nego što jesu? Sa lakoćom treba puštati stvari kroz život da se dešavaju i onda se samo sve nekako poslaže. Tek kad sam nekako otpustila, tek kad sam otpustila kroz život, kroz moju borbu i dozvolila mojoj sestri, pa okej, on ima prava da gleda film, iako je meni možda sad loši, ima prava. Ja stvarno zagovaram kad šta je zapravo ljutnja, šta je bes? Potreba da se kontroliše tuđa odluka. Potreba da se neko drugi kontroliše. Zato se mi ljutimo. Zato sam se ja ljutila moju sestru, kako sad ti meni kažeš gledaš film, a meni je loše. Okej, to je tvoje pravo. Budi to što možeš da budiš. Zato je važno da jačamo sebe. Da se okružujemo dobrim vestima, dobrim veselim ljudima, da se smejemo, da nosimo to dobro stanje sa nama. I ja često volim da kažem da nije moja svrha bila pobediti rak dojke. To je bilo neminovno ga pobediti. Moja svrha, moj smisao je bio na tom putu održavati dobro stanje tu, da se ja osjećam dobro, da ja budem srećna sa time što mi je dato. To sam što sam, trenutno. To je samo jedno poglavlje mog života. I ta reč borba je takođe jako opasna reč. Vrlo često je čujemo u svakodnevnom životu, u medijima, pa evo i u ovom slučaju borba protiv raka dojke, borba protiv alkoholizma, borba protiv ovoga, borba protiv onoga i vrlo često jesu ta kobna životna uverenja samosabotirajuće upravo uverenja koja govore o nečijoj ličnoj borbi. Život je borba, ja se borim sa ovim, sa onim, sa osobom ili sa bilo čime u životu. Ovo već govorim takođe iz svog kliničkog iskustva. I to je nešto što je jako ozbiljan posao, menjanje tih uverenja koja nas zapravo vuku u borbu. I fascinantno mi je iskustvo, recimo, jedne žene koje je identično i nekom mom iskustvu da posle toliko godina borbe, ne sa bolešću, nego generalno, dolazimo do uverenja, ali posle nekoliko godina, do novog uverenja da zapravo mnogo toga u životu, ako ne i sve, može sa lakoćom. Zato što ono što je rezultat borbe ili pratilac borbe jeste zapravo u domenu lekcija. I onda ih ne gledate kao oružje i kao instrument i alat u borbi, nego jednostavno savladavamo u hodu ono čemu bivamo učeni. I to prestaju da budu puške, mitraljezi, oružje u borbi. Artiljerija teška. Bilo je u mom životu i teške artiljerije. A onda dođu vremena kada zaista imate mnogo uvida da je sve moglo drugačije. Kad kažete da me pitate zašto ne znam ni sama, zašto je bilo ovako, a zašto sada može drugačije, to su ta nova saznanja, nova znanja i novi uvidi kroz koje ste porasli, kroz koje sam porasla, kroz koje su rasli mnogi ljudi. Jeste, pa to je vera u proces. U bilo koji proces u životu. Ja sam prestala da se borim sa svojom dijagnozom onda kad sam rekla sebi, ok, ja znam da je ovo sa nekim ciljem, ali moram ostaviti vreme da me nauči tome. Znači, ne opirati se. Što vi kažete, stalno neku borbu propagiramo, pa zato se i umaramo. Mi na poslu se ne umaramo od... I što bi rekao naš Darko Cvetković, otpor povećava patnju. Jeste, da. To mi je toliko toga osvestilo, ta njegova rečenica, da. Jeste, jeste, da. Mislim, i na poslu, recimo u kolektivu, ne umaramo od posla, nego se umaramo od borbe u međuljudskim odnosima. Mi se umaramo od unutrašnje borbe sa sobom. Kad shvatimo da i ta patnja i taj bol imaju za cilj da rade za nas, ako mu dozvolimo, u tišini našeg uma, ja sam donala toliko moćnih i dobrih odluka, u tišini tog uma gde sam dozvolila i bolu, da sam osvestila bol, da vidim odakle dolazi taj bol, odakle dolazi ta patnja. Ko sam ja kad patim? Ko sam ja kad u sebi zadržavam tu bolu? Pa zamislite sad, recimo, ja volim često da napravim paralelu između toga, zamislite da ne postoji ta druga strana emocije, nego da postoji samo radost, sreća i veselje. To je kao kad bi postojao dan bez noći.
pa mi ne bismo znali kako izgledaju planine u mraku, jezera i svici i ne znam šta sve ne. Dakle, lepota druge strane emocije upravo u tome da spoznamo na jednom putu u našem životnom, da cenimo i tu sreću nasuprot tuge i taj bol nasuprot radosti još više. Kakav je vaš osjećaj, ja imam svoju perspektivu, ali me zanima kako se vi osjećate kad znate da ste dobri u tome, da inspirišete druge ljude, da motivišete, da utičete na nečije pozitivne promene i da to sve činite na osnovu svog iskustva koje je skupo plaćeno, ali će sprečiti neke druge tuđe previsoke cene. To je stvarno privilegija. To je privilegija da vi nešto na svojim iskustvom možete da inspirišete žene i da im promenite potpuno percepciju te njihove bolesti. I ja zaista na početku svoje borbe sam se... Bolesti sam se susretala i dan danas, mislim, heroina, heroj. Ja ne znam što to znači. Osim ukoliko taj pojam ne stavim u kontekst toga da sam ja tu da pomognem drugima da svoje rane zacele i zaleče. Da pomognem, da im dam svoje iskustvo kako to mogu da učine, ako ne isto, onda slično, ili da to prilagode sebi. I onda tu se rađa i sada opet ta očekivanja. Često mi žene pišu, pa svaka čast tebi, Ana, ja to tako ne mogu. To je pogrešno. Naravno da ne možemo svi da na isti način odreagujemo na okolnosti, ali imaj svest o tome da možeš. Da svako od nas može da odreaguje na okolnosti tako da one njemu služe. Da li je to bilo koja dijagnoza, ne samo rak dojke. To je stvarno privilegija. Jeste, i velika je i odgovornost. Da. I ta transformacija definitivno kroz ovakve priče se pokazuje da je konstrukt koji se može implementirati u naše svakodnevne živote. Vraćam vas sada na vaše tribine, na sve ono što radite. Na naziv prve knjige Ti si ta koji dovoljno govori i samo izgovaranje naziva knjige već podiže sa određenih na više nivoe. Šta nas očekuje u drugoj knjizi i da pomenemo i vaše udruženje. Da. Mislim, toliko toga treba da pomenemo, ali sat vremena zaista je nedovoljno za sve ono što želimo. Knjiga Ti si ta upravo nosi naziv zato što sam ja prosto poželjela da kroz tu knjigu provučem ženu koja uspe da se sa svojim nekim, suoči sa svojim dijagnozom, koja uspe da potpuno promeni svoje načine razmišljanja, pristup prema sebi, pristup prema životu i prema ljudima oko sebe. I ako si to uspela, ti jesi zaista ta koja je heroina svog života. I ta knjiga govori o ženi koja je postojala pre same dijagnoze, ali i o borbi takve jedne žene i otuda i te moje motivacijne tribine koje su počele onog momenta kad sam ja shvatila da pre moje bolesti, pre fizičke prevencije, postoji jedna bitna osoba, a to je žena koja je dobila dijagnozu. Ko je ta žena koja je dobila dijagnozu? Evo, o tome govori druga knjiga. Ko je ta žena koja je dobila dijagnozu? Ko je ta žena koja sad treba da krene iz početka? Koliko se ta žena u društvu podrazumeva? Jer tu dolazimo do one toksične pozitivnosti. Ti si sad prošla kroz rak dojke i ti sad sve možeš iz početka i ajmo sad sve iz početka. Ti si snažna, ti si jaka, ti to možeš. Pa šta je meni ovo jedan ovakav životni izazov kad sam ja prošla kroz ovakvu borbu sa rakom dojke? Ja to volim da kažem, to kad nam se javi u glavi, u našim mislima, treba kažemo stop. Stop. Pa zar me nije dovoljno naučila moja bolest sa rakom dojke da ja ne moram da ponesem sad svako breme sa sobom koje mi se javi, svači džak. I to prepuštanje tereta, meni lično isto jako teško ide. Mislim, ja sam takva po prirodi malo temperamentna žena. I onda ja se dan danas učim, evo tu i Darko, učim se zaista da prepuštam i dopuštam da neko uzme malo mog tereta i da ne moram sve sama. To je stvarno ozbiljno, ozbiljno zahteva onako lakoću.
lakoću, da, ali takođe izaziva fascinantnu lakoću. Kada to samo i pomislimo i izgovorimo, ja sam došla do autorke, i to posle mnogo godina, žena iz 1920 i neke, Florence Covell Sheen, koja je u svojim knjigama, ima snimaka i na YouTube-u, možete da odslušate, audio knjiga je, upravo da se upravo prepusti, ona govori o Isusu u sebi, ali svaka vrsta otpuštanja, odnosno prepuštanja brige, bremena, kako ona kaže, dovodi nas u stanje koje je mnogo relaksiranije, koje je pozitivno u svakom smislu te reči, koje možda neće rešiti problem, ali će značajno izamortizovati naše doživljaje, naše stavove prema onome što nam se događa u životu, a samim tim definitivno utičemo i na ishod. Jeste. Vaše udruženje Žena uz ženu, mogu li da vam se pridruže žene, što zdrave, što bolesne, kako funkcionišete? Da, apsolutno. Evo, udruženje već četvrta godina, tri i po godine kako radimo i stvarno puno žena i okupljamo u toj našoj Viber zajednici, mogu da se pridruže našem udruženju putem našeg sajta i ženauženu.rs. I mi zaista ovim udruženjem hoćemo da pošaljemo jednu poruku da te žene u svoje emocije nisu same i da im pošaljemo jednu snažnu poruku da život tu nestaje sa tom dijagnozom. Mi kroz udruženje organizujemo brojne projekte, ultrazvučni pregled dojki širom Srbije, brojne panele, tribine, evo sad ćemo da u julu imamo i okupljanje, pa ćemo da idemo da veslamo i da se družimo. Dakle, to je zbir smeha, radosti, pa i suza kad se podsjetimo kroz šta smo sve prošle, danas to ponosno nosimo na svojim grudima. To zaista bude onako za jedan dobar podsjetnik na to ko smo bile, a kao kakve danas postojimo. Podsjetnik je zaista prava reč koju često, čini mi se, zaboravljamo. Pa i ove tribine podsjećaju upravo. Cilj tih tribina i po regionu i ove knjige i svega što radim. Evo sad, evo, prosto ću da premijerno kažem i kod vas, u toku je snimanje dokumentarnog filma, odnosno u toku. Započali smo snimanje dokumentarnog filma po mom životu, po mojoj knjizi i treba da se snimi sledeće godine, Bože zdravlja, igrani film, ali sve u cilju toga da podsjećamo na neke prave vrednosti, neke prioritete i da pošaljemo s druge strane poruku u toj ženi da ta dijagnoza nije konačnost i da nije jedini mogući ishod, da imamo prava na izbore i da imamo prava na opcije koje su u skladu sa nama. Vi ste majka? Ja sam majka dvoje dece. Da, dvojice dečaka koji su mi starije, naravno, meni u tom momentu i dan danas je velika podrška. Mali je bio, imao dve godine kad sam dobila dijagnozu, on mi je bio jednako interesantan da od njega učim kako mogu da se igram sa svojom bolešću. Da i to što sam se ošišala u potpunosti na ćelavo nije najstrašnija stvar koju mogu da imam, da je zapravo ja i dalje mogu da vidim to svoje dete sa mojim očima, i dalje mogu da osetim njega, mogu da ga čujem i da budem zahvalna na onome što jesam, a kosa kao kosa ili bilo što drugo će izrasti, porasti. Tako da, imala sam jednu neverovatnu situaciju pre par dana, dok sam išla na trening, završavala sam trening i šminkala sam se u onom nekom ogromnom ogledalu i posmatrala svoj odraz i videla sam ovu jednu boru i neke bubuljice, pa sam počela lako iznutra sebe da kenjim, ja vidio ovu boru, vidio ovu bubuljicu. U tom momentu ulazi žena iza mene sa štapom, slepa potpuno, od svih ormarića onih u slučionici, od svih ormarića kojih je bilo 300, ona bira moj, mislim, bira, jel? Staje ovako bočno meni i ja pogledam u nju. Znači, ovde mi stoji, ja pogledam u sebe, pa pogledam u nju, pa pogledam u sebi i kažem, pa Bože, što je lepa ova bora. Što je lepa je ova bubuljica. Ne zbog toga što je ona stvarno lepa, nego što je ja stvarno vidim. Hoću da kažem da u momentu kad sam ja izgovarala to kako vidim bubuljicu jednu, da je to bubuljica ili to neka druga situacija, dolazi žena koja je potpuno slepa. To je život koji je došao mene da opomene. Budi zahvalna na onome što vidiš, čuješ, osjećaš, što možeš da doživiš taj dan kao takav. Kao što rekao smo malo čas, sve to uzimamo zdravo za gotovo kao nešto što se podrazumeva. Da, da.
Da. Pa kada iskusite u drugu stranu emocije i boli patnju i kada je dozvolite da vas i ona onako i ostavi i da zbog nje padnete, onda shvatite da koliko zapravo ste postali mudriji zahvaljujući tom bolu i toj patnji. I boli patnja nose mudrost. Ako joj se okrenemo, ako se ne borimo, ako ne bežimo od nje. Da se okrenemo, da prihvatimo, da razumemo zašto naše unutrašnje dete i osjeća tu bol, osjeća tu patnju, kako se osjeća kada osjeća to, kako se osjeća kada ne osjeća to, jer tako možemo da prigrlimo sebe. Iako ih se ne sećamo sa ogorčenjem, gnušanjem, kajanjem ili nekim drugim negativnim emocijama. Mislim da je posle svega, evo da time polako završavamo ovo druženje, jako važno to kako smo izašli, pri čemu. Ne mislim sada samo na snagu, na jačinu, na sve ono što smo savladali i naučili, već i šta je iza toga ostalo u nama kroz emociju, kroz sećanje na to, da, neprijatnost dok se prolazilo kroz to iskustvo, apsolutno neminovna, ali, kažem, na koji način oživljavamo sva ta sećanja, nemoguće je da zaboravimo. Dobro jeste nekada da se prošlosti zaboravi, od nje nemamo ništa, ali neka iskustva koja su autentična i koja su višestruko korisna za našu budućnost treba da budu prerađena, verujem da ćete se složiti sa mnom, na način koji će nam služiti u budućnosti. Da. Što zbog onih lekcija koje se mogu ponoviti, što sam pomenula maločas, što na kraju krajeva i zbog drugih ljudi koji ne moraju da prolaze kroz isto. Jeste, apsolutno, ali ja kažem, ja ne želim da zaboravim ni jedno iskustvo koje me dovelo do bolesti, zato što ta Ana od pre i Ana tokom bolesti je ova danas Ana. Ja ne bih mogla da otrgnem od sebe ni jedno iskustvo, kao bilo ono loše ili dobro. Na kraju se ispostavilo da svako iskustvo, evo, meni služi danas. Samo što treba prepoznati kada nas on sputava, to iskustvo neko sputava i ta neka emocija koja dolazi iz iskustva kao posledica neke, evo da kažem, neuroasocijacije. Mi vezujemo emociju za neko iskustvo i vezujemo te neke asocijacije za to iskustvo. Treba da prepoznamo, pa ako prepoznamo da nas sputava, onda da radimo na tim traumama, da radimo na tim emocijama, da ne stavljamo pod tepih. Inače, ni jedno iskustvo, ja sam mnogo radila i ja dan danas radim i toliko sam radoznala. Sećam se kad sam došla na moju terapiju pre par dana kod novog terapeuta. Kaže, što si ti došla? Kažem, pa evo, iz čiste radoznalosti da budem sigurna da sam ja dala sve od sebe za sebe u ovom jednom životu. Ne mora da postoji ni jedan drugi razlog osim čiste radoznalosti. E pa ta radoznalost je mene stvarno pokretala. Ja sam njoj dozvolila, ja sam napisala u poslednjoj stranici moje knjige hvala i onoj inadžiji za koju su me učili. Učili smo da ne treba da budeš inadžija, tako, mi smo učili, nemoj da budeš inadžija. Čekajte. Pa i taj inadžija mene je kroz život naučio da ja isterujem do konačne pobede. Guramo je onako napred. I ta sanjalica, pa će se podsmevati ženama najčešće, tako, kad kažu, jao, vidi, ti držiš repicu ispred nosa i sanjariš, samo nešto maštaš. Pa čekaj. Pa ko kaže da to nije lepo, da ja nešto remetim svojom maštom. Pa meni je ta sanjalica dozvolila da sebe vidim u budućnosti. Skok u budućnost mene napravila, mene izlečila. Ja sam, poslednja stanica mog ozdravljenja bila je sadašnjost. Ja sam živela tokom svoje bolesti kao žena koja je već zdrava, kao žena koja je već stvara sve ovo što danas stvara. Ja sam doživela svoju budućnost od prvog dana svoje borbe. Ja danas samo živim tu svoju budućnost. Fenomenalna misao, ukoliko imate želju da nekim sličnim sadržajem završite ovu emisiju, bit će mi zaista zadovoljstvo, jer ću se sada samo zahvaliti prijateljima emisije Život preko reda, Estetike centar Dr. Vajs, ulica Branka Krsmanovića 43 u Nišu. Pozdravljam doktorku Vesnu i njen ekspertni tim medicinskih radnika koji, evo, već punu godinu brinu o mom izgledu, ali ne samo o izgledu. To su stručnjaci koji se 35 godina
godina bave negom i lečenjem kože, kose i noktiju. Zato ja pribegavam često reset tretmanima i sam naziv već deluje na mene i pre samog efekta tretmana, ali zaista širok dijapazon usluga koje će uticati ne samo na vaš izgled, već i na vaš zdravstveni status. Zakažite tretman na vreme 018-232-896 i 064-1264-34-0. Na istoj adresi, odnosno vrlo bliskoj, frizersko-kozmetički studio Loka Boka, dakle ulica Branka Krasmanovića 43 018-534-237. Frizerske i kozmetičke usluge, manikir, pedikir, šminkanje, kvalitetna nega kose i lica. Zahvaljujem se Bojani i njenim damama koje brinu o mojoj kosi. Restoran Trpeza, ulica Vrbaska, broj 4 u Nišu. Uživajte u vrhunskom ukusu specijaliteta nacionalne kuhinje. I izgled i ukus. Veliki izbor gotovih jela. Poručite, pokupite ili sačekajte na svojoj adresi. Hrana za poneti u ulici Vožda Karađorća 33 291 110 i 069 405 7071. I kao što rekoh, vaša i moja današnja gošća Ana Dornik izrekla je u ovoj emisiji mnogo toga poučnog. Ana, ja vam želim puno ovakvih motivacionih tribina u budućnosti, širom cele naše zemlje i u inostranstvu. Napredujte i budite uspešni i srećni u svemu što radite, u svom udruženju, u knjizi koju pišete. Ja vam dajem javno obećanje da ćemo biti tu da ispromovišemo kad knjiga izađe i da podelimo sva ta znanja i neke nove uvide do kojih ste došli tokom stvaranja kroz rezime svog u delovima iskupocenog životnog iskustva. Uz najsrdačniju zahvalnost, evo, možete da podelite još neku impresiju sa našim gledaocima ili im uputite poruku. Pa da, evo, hvala vama zaista na ovim divnim rečima i kad smo već kod zahvalnosti, ja bih stvarno volela da podsjetim ove naše divne gledaoce da pre nego što počnemo da kudimo život, shvatimo da smo živi, nije li to dovoljno? Upravo tako. Hvala vam na tome, hvala vam na svemu u ovoj emisiji i nadam se da ćemo se videti uskoro da ispromovišemo neke nove misli, ideje i vaše koncepte. Hvala puno. Gledali ste Život preko reda, vaša i moja gošća Ana Dornik. Vidimo se uskoro. Prijetno.